Ja sam se bukvalno zadihala dok sam sve ovo popakovala po različitim cegerima, ali s obzirom da imamo pet kategorija, nisam sigurna da li će možda ovi potrošeni proizvodi ići u dva dela ili u jednom, vidjet ćemo koliko ću se raspričati. Ali da, dobrodošli u nove potrošene proizvode. Ja bih definitivno rekla najveći do sada u prethodnih 4 godine od kada ih snimam. Ne znam šta se desilo, bukvalno ne znam što se desilo, ali imajući u vidu da imamo 5 cegera, hajde da odmah počnemo. Ako ste pogledali Project Pan koji sam snimila, onda znate da ovdje nisu proizvodi koje sam potrošila tokom Project Pana, već samo oni ostali, zato mi nije jasno dakle koliko. Međutim, kada je neka lica u pitanju, imamo nekoliko proizvoda koje sam izbacila jer ih nisam potrošila, istekao im je rok i tako dalje, tako da neću imati mnogo šta da vam kažem što se njih tiče, ali pogledajte Project Pan, mislim da sam fenomenalno prošla prethodnog mjeseca, a mi ćemo početi sa proizvodima za negu lica. Kurasept, više puta spominjen, mi smo dobili preporuku od stomatologa s te strane, prosto se konsultujete sa vašim stomatologom pre korištenja ovoga, može da se kupi u apotekama ili u Liliju. Tu je i Elmexovo sredstvo za ispiranje usta, isto kao i Kuraseptovo. Meni je odlično, ja inače volim oko Selmexa, tako da mi odgovara, mislim da je kupljeno u Liliju, također imate u Liliju i u apotekama. Kada smo već kod dentalne higijene, Oral-B, 3D White Looks Perfection. Ovo zapravo ne znam da li je dostupno kod nas, pišite ukoliko jeste, zato što je pasta stvarno fenomenalna. Ovo je sestra Donald Letes iz Francuske i ostavila nam, tako da smo tako došli do nje, ali stvarno nismo obraćala pažnju da li postoji kod nas, ali što se tiče paste kao paste, preporuka. Ono što znate da mi najviše koristimo, samo sada ne može da se vidi, jeste Colgate Max White Charcoal. Ovo je ona crna verzija, stvarno je mnogo volimo, sada smo prešli malo na Elmex, ali generalno ne znam koliko smo ovoga potrošili. Da li imamo još nešto za zubiće? Nemamo. Ok, hajde ono što nisam potrošila. Ne znam zašto ovo nisam potrošila, ovo je Bionin Green Caviar Hydration Face Serum. Ne znam zašto ga nisam potrošila. Ako se dobro sećam da mi je odgovarao, međutim, njemu je istekao rok u septembru prošle godine, pre godinu dana, i on je meni tako stavio u fioci i vreme je, nažalost, da se pozdravimo. Još jedna stvar koja je istekao rok trajanja, međutim koja mi nije odgovarala, jeste Balein. Vitamin C serum, pregust, loš miris, nisam imala nikakve efekte, tako da mi se nije svidio. Još jedan serum koji odlazi u kantu, nažalost, jeste ovaj Revoxov peptidi 10% i njemu je, mislim, istekao rok. Ja nisam videla nikakvu razliku, zato se sa njim pozdravljam. Ovo mi je bio previše jak, Perfecta Your Time is Green. Ovo je neki matte booster, međutim, kako je moja koža suva, ovo prosto nije za moj tip kože. Čini mi se da ga jesam par puta koristila, onako tokom leta kad mi malo bukne koža. Ne sjećam se nekih utisaka, nažalost. Ukoliko pronađem, čini mi se da je šta mi treba, o ovome pisala, možda sam pomešala, ne znam, ukoliko pronađem neku recenziju, ostavit ću da pogledate. Također se pozdravljam sa ovim, ovo je Afroditin čistilni oljeni fluid, također mu je istekao rok pre godinu dana, ja sam ovo probala, da li mi se beše svidio, nije svidio, ne mogu ni da se setim više, mislim da su ovo čak povukli iz prodaje. Dosta je ostalo, onako ako se dobro sećam da je formula, odnosno tekstura je kao med, ali opet stvarno se ne sećam utisaka. Ukoliko ovo još uvijek postoji, ako su možda promijenili pakovanje ili nešto, pišite da li vredi probati još jednom. I posljednja stvar koju nisam potrošila, pozdravljam se zbog roka i zato što mi nije odgovarala, jeste ova Mixina Hyalurogel Rich verzija. Ja mislim da ste vi meni mnogo pisali preporuka za onu njihovu normalnu verziju koja nije kao bogata, međutim, meni je miris ove kreme iz nekog razloga od prvog otvaranja bio kao da je pokvarena, tako da ja sam kupila u nekom setu, čini mi se da je bilo mleko za tijelo i ova krema. Da li je možda ona zaista bila pokvarena? U svakom slučaju nikako mi nije odgovarala, imala je ekstremno jak miris, znači bukvalno da guši. Tako da moguće da s ovom verzijom nešto nije bilo kako treba, mislim da sam 2-3 puta nanula, stavila u fioku, među vremenu je istekao rok. E, sada prelazimo na ono što jesam potrošila i ajde ovako sa ovom sitničicom. Ovo je The Body Shop Aloe Calm Sheet Mask. Potrošila sam je na moru
odlične, zaista odlična, nemam zamjerki, međutim cijena je jako, jako visoka, a znate da ja generalno nisam neko ko preporučuje i sam praktikuje korištenje sheet maski, jer smatram da nisu dobre za ekologiju i da generalno su poprilično skupe za ono što nude. Kada smo kod mora, potrošen je i ovaj Sundance, ovo je demova marka SPF 50 mat, on nije mat, da se razumemo, apsolutno nije mat, čisto da znate. Također La Roche-Posay, ovo je ona stara verzija, Antelios UV Immune 400, možda ovo i nije stara verzija, ne mi je novi. Ne znam, u svakom slučaju ovo smo sestri i ja podelile, nisam ga koristila redovno, nisam ga testirala onako kako treba, generalno mi se svideo, ali sada kako bih vam rekla neke veće detalje, sačekat ćete video o testiranju SPF-a, kupila sam novu verziju pa ću vam reći. Ali da, mislim da je ovo novi, zato što onaj stari bio Shaka Fluid, a ovaj nema Shaka u nazivu. U svakom slučaju kupila sam novi, javljam vam utiske. Ovo imam ponovo bočicu, dokupila sam, meni fenomenalan Herbal Infusion Face Tonic Multi-Active of Beauty. Meni zaista fantastičan, fantastičan tonic, apsolutno sam uživala u njemu, kao što rekao, dokupila sam ga, tako da od mene ogromne preporuke, imate cijel video u ovoj kolekciji. Tu je i njihova dnevna krema, također fenomenalna, imate u tom videu kako se nanosi, koliko je lagana, koliko je gelasta, meni je mnogo prijela tokom leta, tako da zaista velike preporuke, međutim, mnogo krema imam da bih se vratila njoj ponovo, ali mi se mnogo svidjela. Tu je i Alverdeov balzam za usne sa avokadom. Moram da vam kažem nešto, nekoliko vas mi je pisalo kada sam ga ja ubacila u neke favorite da vama ima ukus buđi i ja sam bila zaista iskreno zbunjena zato što mi se to nikada nije desilo i desilo mi se letos, ja sam o ovome pričala pre leta, shvatila sam da zaista ima, sad da li to ukus ili miris nije ni bitno, na buđ ukoliko je krenuo da se topi. Izvinjavam se, vibriram i sad. Ukoliko je krenuo da se topi, ukoliko je bio na velikoj vrućini, to hoće da mu se desi, međutim ukoliko ga ohladite, to zaista nestaje. Tako da meni se desilo možda 2 ili 3 puta, desilo mi se sada posljednji put na moru, međutim sada je već bio pre kraja na moru, sam ga i potrošila. U svakom slučaju može da se desi, ali eto da znate zbog čega se to dešava. Ok, prelazimo na negu tijela, imam prepunu kesu, tako da neću ići nekim redom i redosledom. Water wipes, situacija je sljedeća, moj dečko odlazi na operaciju, potrebno mu je nešto ovog tipa, ja sam generalno protivnik vlažnih maramica, osim ukoliko nemate dete ili neku ekstremnu situaciju kao što je to odlazak na operaciju, i ja odlazim i kupujem mu ove maramice, čini mi se 2 ili 3 pakovanja da sam mu kupila, zato što piše da su 99,9% voda, ja računam da je to u tom stanju u kakvom je on u tom trenutku bio, idealno za njega, no on se oporavlja, odlazi u prodavnicu i zove mi i kaže da li si ti normalno da si mi kupila najskuplje maramice koje postoje, tako da da, sad mislim da je kupio sam sebi one tete violete, čini mi se koje su 99,9% vode, ali da, ove sam mu kupila i mislim, ne znam šta bih rekla o vlažnim maramicama, jel te, ali eto da znate da jesu zaista skupe, mislim da 400 dinara košta u jedno pakovanje. Kupka, mango i papaja, obožavam, ovo je Kringtons, znači miriše kao san, bukvalno predivno miriše. Ja ne volim ove bočice, nisu oni jedini brand koji su ovako široki jer meni ne mogu da stanu u one časice koje imam u kupatilu, ali miris je savršen, tako da moram da ih držim ovako, što i nije loše jer mi se onda sve slije dole pa mogu lepo da potrošim. Zaista fantastičan miris. Mazalice za telo, potrošila sam dve ove mazalice, jedna je da, limeta i mandarina, recimo Beo Natural, obožavam, apsolutno obožavam. Njihove butere, potrošila sam i vanilu, odlični su im proizvodi generalno. Imali i one kuglice koje su meni super za telo, pogotovo kada putujete, za lice su mi preagresivne. Imaju i one mirišljave kao komadiće drveta koje možete da stavite u ono da gori, stavite svećicu dole i stavite da gori, predivno miriše i super je što su im ti mirisi dobri za kućne ljubimce, nešto ti im, tako da znate. E sada, Wilkinson Quattro Smooth Sensitive. Ovo su brijači.
Takođe moram da vam ispričam priču gde dečko i ja i ote pre njegove operacije odlazimo da kupimo šta je potrebno i unuzimo ove brijače. Ja kao dečko, da li si realan, znači sve žene kupuju muški brijači zato što su muški brijači bolji i ti odeš i kupiš ženski. Kao ne, kao ovo mora da su super, evo piše smooth, sensitive, ne znam koliko ima nožića, nije sad ni bitno. Da se razumemo, ovi brijači su meni apsolutno sasvim dovoljni, ali naravno da njemu nisu bili sasvim dovoljni, on je toliko bio razočaran, toliko mu, znači kao da su ga ugrizi za srce, jer je on ovde pročitao smooth sensitive i mislio je da to jel te tako funkcioniše. Tako da je rekao da su muški brijači 100 puta bolje ženskih brijača, što se mnogi slažu, ali kažem za mene, za ženu, za ono zašto mi je potrebno ispod pazuha, ovi su apsolutno sasvim dovoljni, nosila sam jedan i na more i stvarno sam zadovoljna. Još jedna mazalica, obožavana, ne znam koliko puta kupljena i potrošena, Alverde Bio Jasmin i Susam, fenomenalna je. E, ovo je inače za lice, ja sam potrošila za telo. O ovome, a ne, niste još vidjeli taj video. Zašto sam ovo ponela? Zato što je ovo peeling za telo, fizički peeling za telo, koji je, kada ga nanesete na suvo lice, bukvalno kao uljani čistač, kada dodate vodu, on napravi emulziju, znači funkcioniše identično kao bilo koji drugi uljani čistač. Meni nije odgovarao na licu zbog toga što ima i čestice koje vrše fizički peeling. Međutim, ja sam ovo ponela na mori, s ovim sam se tuširala i uklonjala SPF, fantastično se pokazao. Tako da velika preporuka, s tim što je jako skup da ga jel te koristite na telo, mislim da košta preko 1000 dinara, a meni je potrajao. Jeste on bio potrošen možda čak blizu pola, ali mi je potrajao jedno 8-9 dana po dva tuširanja dnevno. E, Velnea Young Shower Gel, ovo ste mi vi preporučili, fenomenalan je, predivno miriše na neku čokoladu. Da, predivno miriše, znači ogromne preporuke, mislim da bi u vidu vaših favorita. Sa ovim se pozdravljam, ovo je vosak, vidite koliko je ostalo, međutim pozdravljam se sa njim, probala sam, drugarica mi je rekla kako je počela sama da koristi ovaj vosak, ja sam uzela od nje onaj... kako se to zove, topilicu, kupila sam trake, kupila sam štapiće, kupila sam ovo, kupila sam sve u Aleksandar Cosmeticsu, međutim ja ne znam sa ovim da baratam, ja cijelo život koristim epilator, navikla sam na njega, ne urastio mi dlačicu od njega, od ovoga sam bila bukvalno u ranama, jer ja kad vidim da mi nešto uraslo, ja to moram da kopam, znači cijelo leto su mi noge bile u tufnama i još uvijek se nisu oporavile, tako da mislim da mi je ovo trajalo 2 ili 3 puta, pola ovoga, inače košta oko 100 dinara, ako znate da funkcionišete, verujem da je super. Ja, ako znate da koristite, zapravo ja nisam znala da koristim, čupala sam kožu, pravila sam podljeve, tako da ovo definitivno nije za mene i zato se pozdravljamo. Kupka koja miriše najdivnije na svetu, znači bukvalno ovo je miris kakav ja volim, ovo je Velnea Fruity Touch sa limetom, međutim ja bih rekao da ovdje ima malo mente isto, predivno miriše, međutim verite mi, nas je troje bilo u tom trenutku kada smo ovo koristili, ja mislim da ona otišla za nedelju dana. Znači ne šalim se, ne znam kako je moguće tom brzinom da ode, da li je možda, ne znam, mislim jeste bilo leto i jesmo se možda tuširali više od jednom dnevno, ali svakako otvor dole je jako veliki i kupka je tečna i vi kad ovo otvorite, ovo bukvalno curi, tako da je drugačije pakovanje, kupovala bih litre i litre ovoga, međutim pakovanje mi se ne sviđa i zaista sam mnogo brzo potrošila. Jessa, intimna kupka, više puta kupljena, fenomenalna, ne znam šta bih tu još rekla. Imamo, ja mislim, još 2, ali ajde sada da ne kopamo ovde. Eucerinova intimna kupka, također odlična, mislim da smo 2 potrošene, ne znam da je sad druga bočica, tu je negde verovatno. Još jedna kupka u kojoj bi se udavila da mogu. Ovo je Ginger Morning, One Ginger Morning, Trackle Moonova. Fenomenalna, fenomenalna miris. Bukvalno vas probudi ujutru, znači predobre. Oh, nešto sam prosula ovde. Plemenite ulja, Deo Stick. Ovo je Fresh Touch. Plemenite ulja, generalno fenomenalni, fenomenalni dezodoransi. Mislim da sam objavila recenziju nedavno, ukoliko jesam, ostavit ću vam recenziju dole. Ovo nisam potrošila, zapravo nisam nikad ni probala, ovo sam kupila jer mi se svidela ideja da ovo su kaplje za samopotamnjivanje koje možete da stavite u bilo koji proizvod za negu tijela ili za negu lica i da funkcioniše kao samopotamnjivač. Ja sam ga kupila, čini mi se, pre 2 leta, dala sam ga komšinici, ona mislim da ga je probala, da nije bila nešto zadovoljna i ja ga posle nikad nisam ni probala i eto, propade bez veze. Ovo sam dobila,
Ovo je Eucerinova, ne Eucerin, izvinjavam se, Evelinova SOS Professional parafinska maska za ruke. Ovo sam dobila, čini mi se, noć knjige ili tako nešto u Laguni prošlog decembra. Mislim, vazelin ili ovo isto vam je ništa nešto posebno da bi bilo vredno pomena. Nakon toga dva pakovanja, ovo su neka mini pakovanja koja imaju samo dva ova hanza prsta, mislim što je suludo. Ali dobro, za neku prvu pomoć ili za putovanje pretpostavljam da je ok. Znači, ovo su oni silikonski hanzaprsti koje ja obožavam. Nikada nisam bez njih, ja mislim da trenutno imam jedno 20 ovdje, jer imam problem da me gotovo sva obuća žulja i s obzirom da ne osjećam bol na stopalima, ja prokrvarim pre nego što shvatim da me zapravo nešto žulja. Tako da ovo često imam sa sobom kad god probam neku novu obuću, ja ovo stavim i preventivno. E, potrošila sam, ovo je stara verzija The Body Shop Satsuma, buter fenomenalan je, ovo ne idu kantu, ovo čuvam, pošto kod njih možete da odnesete 5 pakovanja ili 6 pakovanja, nisam sigurna, i da dobijete poklon. Ovo također nisam potrošila, međutim ovo je istekao rok nešto jako, jako davno. A ja ovom uopšte nisam našla funkciju, ovo je navodno sprej za hlađenje stopala. Meni ovo nije hladilo, ovo hladi samo u smislu toga da prosto kao kad biste prsnuli vodu na noge, kao trenutno da ohladi, ali apsolutno ne, jedino što je pumpica jako dobra, ne znam da li možete da vidite, i predivno miriše. Da, miriše nešto, ne znam, eukaliptus ili tako nešto, ne znam, u svakom slučaju predivno miriše iz te strane. Preporuka za miris, ali da hladi, ne hladi. Jajoper, više puta spominjen, meni odličan da bude dodatak nekog poklona, pritom mislim da oni deo zarade daju u nekoj organizaciji. Karcinom testisa, najčešći tumor od kog oboljevaju muškarci sve životne dobi, bio vaza ovim proizvodom podržava Movember, kampanju koja tokom meseca studenog novembra podiže svijest o važnosti samopregleda testisa sa svrhom ranog otkrivanja i uspješnog lečenja ove maligne bolesti, tako da i sa te strane volim da kupim. E, sada imamo milion sapuna za ruke i ja sam zaista mislila da kad imate psa, trošite enormne količine sapuna za ruke. Međutim, ono što nisam znala jeste da kad imate štene, vi trošite 17 puta više sapuna za ruke, zato što to štene i piški kak i gdje stigne i vi to čistite i onda perete ruke i nosto bi da se mazi i tako dalje. Tako da, da. Svi su Balea, oni koje inače volim, med i mleko dva komada, ovaj limon i džumbir koristim u kuhinji, ovo je neki koji sam kupila morski, više se i ne sjećam kako je mirisao, ovo je Sensitive Aloe koji isto volim, ovo je opet za kuhinju i ovo je onaj od 750 ml, mislim da jedan ovaj miris ima i 750 ml, ali je bar kod najednog demo često rasprodat. Da li imamo još nešto? Imamo još dve stvari, još jedno plemenite ulje proizvod, mlijeko za tijelo, fenomenalno, stvarno fenomenalno, baš onako hrani kožu, znači da vidite razliku na koži, tako da stvarno je odlično. Jedino što ne volim pakovanje, ne znam da li vidite da je moje stisnuto, ne može do kraja da se izvuče jer je dosta gusto, pa onako morate da otvorite da prospete, ali opraštamo. I ovo je neki gel za dezinfekciju ruku koji sam sad nedavno potrošila, kupljen u Francuskoj, ništa posebno, ali volim prethodnih godina, jel te, smo naučili da tako nešto treba imati sa sobom. Znate kako, s obzirom da sam ja provela ovih 20 minuta u priči, s obzirom da su mi ostale još 3 cegere, ja bih ovdje prestala sa ovim videom, nadam se mi nećete to zameriti. Prešli smo kroz negu lice i negu tijela, dok u sljedećem videu, koji već ide za par dana, tako da bez brige, gledate hranu, negu kose i svašta nešto kada je razno u pitanju, što hemija, što stvari koje će vam možda biti korisno koliko i vi imate psa ili štene kao i ja. No, ja vas za sada ostavljam, vidimo se za par dana sa drugim delom, pišite mi utiske i ljubim vas puno. Ćao!